I ćao svima ljudi, danas ćemo da igramo Roblox Taverov, jel ne znam koji je ovo deo, verovatno tamo nekde 8. 9. nemam blage veze. Ali, da, dobrodošli u novi video nerviranja. Da, ovo je već postala tradicija kako ja snimam Tower of Hell i kako ubijam sve moje komšije i kako će neko da mi vratno dođe na vrata i da mi pozvoni i da mi kaže da se stišam. Ali mene baš briga, ja ću lagano da nastavim, tako da mi možemo da počnemo. Nisam igrala Tower of Hell, bog ti ja znam koliko dugo. Tako da sam se vjerojatno pronubila u njemu, mislim, nikad baš nisam bila ni pro u njemu. Ali imala sam ja tu neke vještine, ali sada ga i ne igram, ono već par mjeseci. Uglavnom ne igram ga, možda nemam pojma ni ja od kada. Ne, brate, ovo, pa nemoj ovu mapu, pa što, pa znate vi da sam ja NOOOOO! I ne znam, o ne, ne znam i ja ne znam taj stage da uradim, što mi onda dajete, čemu brate, čemu, pa dajte mi nešto lakše za početak, ovo je tek prva runda i vi meni date već nešto komplikovano, što ni živ ni mrtav ne može da pređe, mislim može da ima neke veštine, ali ja sam ovdje nubić mali, ja ne igram često, ovo i što morate baš ovo da mi date, okej, dobro. Ajde, samo ću ja lagano da provam da se ne stresiram, zato što... Kako možete da se ne stresirate na to, brate? Kako? Ok, sad ću provati drugi put. Zašto sad padam na gluposti? Ok, sad moram stvarno da se koncentrišem i da igram normalno i da... Što mi ne ide? Što sam tokin u banje, brate? Znači, ako ja uopšte pređem... jednu rundu, brate, mili, to se neće desiti, brate, a sećam se fazon pre, onako 2021. ne znam nija koje godine, sam fazon za 3 minuta prelazila sve ove stage-ove, da, ceo tavor, još sam i onaj pro tavor prelazila, ja sada ne mogu ni noob tavor da pređem. E, sada moram da se koncentrišem ovde. Ali neću, zato što ne želim da trošim svoje divne, dragocene, ove pare, Tower of Hell pare. Kako ne? Ok, sad stvarno treba da se koncentrišem, sada stvarno, ako još jednom padnem na tako veliku glupost, ako sad padnem s ove kugle, ako sada padnem s ove kugle, dobro, aj pretvarat ćemo se kao da to nije bilo ništa i sada kao da sam se sada stvarno ozbiljila i da ću sada stvarno ovo da pređem bez ikakvog problema, da, sad ću bez ikakvog problema ovo da pređem, okej, ne znam ni ja zašto sam uključila shift lock, kao da sam ja neki propust, sada ju uključujem i isključujem shift lock, aha, da, yes, oh yes, okej, dobro, e sada molim vas. Čekaj, ovdje trebam da skačem, aha, dobro, ajde, da idemo nju, aha, sad onda ovdje hodam, dobro, ovdje hodam, shvatila sam, i ovdje to, oh, yes, sada ne smijem da padnem ovdje, ni slučajno, dobro, falim te Bože, okej, sada, dobro, ovo je, nadam se da je ovo nešto lakše, ako nešto, okej, dobro, ajde, nemoj da budemo neprijatelji, nećemo da budemo neprijatelji, mi ćemo da budemo dobri prijatelji, okej, dobro, znači ova likuša samo stoji, ne znam ni zašto stoji, dobro, ne, okreni se, molim te, nemoj da, šta je ovo, dobro, znači ako sada nešto zbrljam kod ovog majke mi kunjem se nešto ću da slomim, znači evo ovdje imam neke olovke hemijske, ima da slomim neku olovku hemijsku ako sada ovo ne uspijem, dobro, dajde, dođi, tako polako, samo ti lagano,
samo ja trebam još lakše. Dobro, gde sada? Aha, sada na ovo. Dobro, dobro. Dobro, ajde, ja mogu to, mogu. Ajmo, ajmo, dođi. Bravo, bravo! Idemo, bre. Reši, bre. Reši kidale, reši ste... Reši! Vrisnula, kudem se u životu, nisam toko jako vrisnula u Tower of Hello, znači... ne znam da da plaću ili se smijem sebi. A tamo što sam trebala da... A tamo što sam došla do zadnjeg stage-a, ma daj, brate, a na što sam ja uopšte pala, brate? Ma daj, mrš, brate, daj mi sada, ako mi daju sada nešto krecavo i teško, kunem svima da promenim server, znači otići ću u pro tower, znači, jako nisam pro, znači, krvo me bolje, znate kako sam se prodrala, još, bože, pomozi. Okej, mislim da ovo izgleda normalno, mislim da je ovo neki normalan tower, da nije nešto onako komplikovano, mislim, za mene nije onaj koji samo trebaš da hodaš preko njega, nije lak, ali nema veze, to ćemo zanemariti. Aha, dobro, evo lijepo mi ide, ajde sklonite se, skloni se, ajde ti si nubara, sad se skloni. E, vidite kakav sam ja pro, ja znam shortcut, a ti ne znaš, eto ti na, okej, dobro, okej, da, idemo polako, Anđela, nemoj nigdje da žuriš, Anđela, nemoj, sve će biti u redu, samo ti budiš chillovana i sve će da bude dobro, lijepo, okej, dobro, samo ti to pređi kao pro neki, nemoj ti ni da se zustiš, samo ti pređi ko da znaš šta radiš i ko da si neki pro ono sa iskustvima, dobro, ovo je lako. Dobro, nije lako, ne, povlačim reč, ja se to samo šalim, ovo je prelako za mene, ja totalno ne trošim svoje živce na ovo, ja sam totalno ščilovana s ovim, aha, gledajte, vidite, ovo je lako, ovo je previše lako za mene, jer sam ja pro, pa ja sam pro, šta možete da očekujete od mene? Pa da, pa vidite kako ja idem, ja sam skakućem ovdje i vi vidite, sam došla do zadnjeg stage-a, ma ja ću da vas riješim, pa vi, ja ću sada da prođem ovo, vi ste nubare, kidare, nubare, ja sam jedini, ja pro jedini ovdje, ja ne! Znači, imam ovdje štapić ovaj, ne znam ni od čega je ovaj štapić, ali ako se šeram iznerviram, imam da ga slomim, imam nešto da uradim sa njim, ne znam šta ću da uradim sa njim. Dobro. I to na zadnjem sam pala, na zadnjem stage-u, na zadnjem stage-u. Ovdje ovaj štapić, imam štapić i taj štapić ima da ga lomim svaki put kad se iznerviram, okej? To će totalno da me smiri, znači to totalno, jedan šareni štapić, jo, dobro, ne mislite na ono, nego jedan glupi štapić će mene da smiri, oće. NE! Totalno ne lomim, ja ne lomim, ja popravljam. Dobro, ja ne lomim, ja samo popravljam štapić, ha, mnogo smiješno. 4 minute mi je ostalo, ja sada moram da pređem ovo 4 minute, tamo što sam se ponadala da ću barem jednom u ovom videu, brate, da pređem tower,
Ama ne, ja moram u posljednju sekundi da budem nesrećen i da budem bakšuz i da padnem i da crknem i sve to je tu. Ok, dobro, dobro, sad mi je i vruće, sad mi je mnogo vruće, ne znam zašto, ali mi je prosto vruće. Dobro, ajde, samo ću, ja ću to lagano, opušteno, znači vidite kako će se opušteno ovo da igram. Da, ja ću sada opušteno da igram, bez i malo stresa i muke i živca i... ok, dobro, dobro, ja ću samo... Vidite kako ja ovo radim. Ja ću samo ovo da prođem lagano, samo sve u jednom skoku ja ću to da prođem. Pa da, ja sam taj... E, čekajte, zapravo da promenim ovaj kao trail, šta već. Da vidim da li ja imam neki... Crveni kao novogodišnji, čekaj, mi se ovo slažem za avatar. Fuj, mislim nije toliko loše, ali još gore. Ili imam neki... Ne. Ne, ništa vamo. Dobro, znaš što, ja ću samo da stavim, gdje mi onaj crveni. Da li da stavim ovaj ili da stavim... Ovo je lepši, sad ćemo da kupimo još jedan boks, jer što da ne, jer mi je do... Da, brate, već imam to, šta će mi to, brate, šta se ne može. Dobro, znači, ajmo, mi samo da nastavimo. Vidite vi ovo kako je lako. Pa da, ovo za mene ovolikog pro, ovo je za mene lako. I da, što sam zaboravila da vam kažem na početku, da skinete slušalice, zato što... ukoliko nosite slušalice, nemojte nositi slušalice dok gledate kako ja igram Tower of Hell, zato što ili će vaše uši da puknu, to je verovatno, a možda vam i slušalice eksplodiraju, jer što da ne, ali da, uglavnom nemojte slušalice da nosite, mislim da uglavnom svi koji su barem jednom pogledali neki moj Tower of Hell video znaju, zato što, mislim, sem ako su pogledali smireni Tower of Hell, gdje sam ja totalno smirena i to sam bila prisiljena da snimim, zato što svi mi govorite kako se previše derem u Tower of Hell, pa sam vam ja lepo snimila smireni Tower of Hell, pa da vidite vi kako bi ja lepo zvučala smirena dok igram Tower of Hell, tako da pogledajte i taj video, pa sada vi procenite da li bolje ovako ili smireni Tower of Hell, to, prešla sam! Eto vam na nubovi, prešla sam, ajde idite sada plačite, ja sam prešla, jehehehehe. E tamo sam ja lepo divno prešla i više ne želim da trošim svoje živce na ovo, ja mislim da sam ih dosta istrošila na dva tabera i što sam pala na ovom pred kraju, ali eto ja sam uspjela da pređem. Inače recite mi ako želite da trošim svoje 200 fazon robuksa na neki novi novogodišnji outfit, zato što ovo imam... Ova imam od oktobra i malo me smorio, ali da, ukoliko vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte, komentarišite i kliknite ovo crveno dugme i zvonce pored, a mi se vidimo u sljedećem videu, ćao!